Sretno da ih potrošiš, što se kaže. Ne daj da pozdravim mog tatku, legendu. Slađo, ja što zgrade, trebao samo da mi pokreć ove od mene za sviju vas. Da, baš a ne, ti došla iz bogatstva, tražiš od nas. Ništa vam dati neću. I onda udaraš na čovječanstvo, Slađo, nemoj se bavati. Može, možemo dalje, Slađo. Ološi. Ajde, Slađo, imat ćeš prilike da se svađaš. A, šta još imam, čekaj. Miloš. Miloš, 5000. Hvala. Šomi je neko ko je moj tu iz kraja. Čovečanstvo. Pozdrav za naše drugare. Tako smo se i upoznali preko njih, gde su me kontaktirali da ulaziš, pa smo se čuli, zgotivili na prvu. Hvala, brat. Ozbiljan si drug, brat, to se vidi. Hvala na svemu što si mi učinio. Što hvala što ja tebi činim, to reci. Hvala, hvala. Dobar si momak, trebaš da ustaneš da komentarišeš. I ti treba, da, ovo što on ima, ovakve tetovaže, ljudi, to je samo umetnost, tako da, dečko je sasvim normalan, trebaš da ustaneš više da komentarišeš, ovako što se tiče ovih stvari, super, uživaš sa svojom ženicom, i to je to, Šomi, uživajte. Moji ste pa da ste najgori. 3000, Mića. Mićo, nemam veći. Ali ja sam tu za tebe, tebe ne sam nešto zgotivio. Vidio si od prvog dana. Hvala. Ozbiljan si provokator. Nešto da si ne poput Jelene Golubović, da iritiraš celu kuću. Ali neko, ne sada ti kažem, Jelena Golubović je institucija ovih realitija. Institucija, da li je bila ali nije. Mnogi bi volili da su na njenom mestu bili. Veliki si provokator. Izluđuješ ovu kuću, ovaj narod. Svađaš se da li... Na silu, da li ovako, ti biraš i ti mislim da imaš što da kažeš, ali moraš da budeš malo drčni, ne smiješ da dozvoliš da te gastors da te rešeta i da mu distaš jaja. I da mu distaš jaja. Tako da, šalim se, ja, tu je to, nema što da ti kažem, ako imaš nešto da kažeš, mislim da imaš da kažeš šta da si načitan, tako da, da li si ti ovo ili ono, ja ljude gledam ko je kakav čovek, da li tebe govore da si... Ovakav, onakav, ja gledam samo kakav si čovjek. Dobro, zahvaljujem ti se od srca. Hvala ti na svemu. I ti i Munja ste mi od prvog dana izašli u pomoć. Tako da, zadovoljan sam kako god. A sve što radim, radim iskreno i od srca, spontano. Tako da, to je to. Ništa na silu. Kristina, 4000. Iskreno dao bi ti više. Ti ne pušiš. Ne pušiš, tebi je sasvim dovoljno 3000. Ovo je devojka, može malo tiše da kaže, Munjo! Ovo je devojka koja je prava elita, devojka koja ima zlato na Evropskom prvenstvu za Srbiju u karateu. Jedan aplauz za devojku. Hvala. To niko nije rekao. Mislim da si ti malo si, još kao da si malo nesnađena. Ali sad kad smo izminirali Keti, sad upadaš ti tu sa Acom. Ništa, vi pričajte, pa nek... Pa ćemo do ujutru da budemo ovdje. Pa majki, Čerza nije čovečanski uopšte. Nije čovečanski. To je malo čovečanski. Pričaju tu ko ne čovečanski. Jel može? Že. Da, i ti si malo neslađena i ti trebaš da se... Stanite, pravite spodnje od sastanka. Ne, djelite. Šta vam je jebote? Uroš, ti koji si prvi put ovdje? A pusti ove debile, brate, ti nisi prvi put, jel? Pa Anjeli me napada. Ja ne mogu me Anjeli. Ajmo dalje. Hoćemo dalje. Nek me ne dire, ne dire mi. Pričajte. Ja nikome još ne čuo. Izvolite, pričajte, slobodno. Bićete ovdje ceo dan. Što se mene tiče, boli me kurac, ne dežurim nigde. Ne idem na autobus. Ne idete ni vi nigde, izgleda. Kristina, da, aktiviraj se. Mislim da imaš, majka si troje dece, svaka čast. Mislim da imaš šta da kažeš, prošla si toliko u životu. Tako je da i tvoji su komentari ovdje neophodni, da malo se razdrmaju ova deca. Možda će i oni uz vas da malo krenu da više i komentarišu, što je dobro za sve. Tako da mislim da si dobra devojka. Eto, za... A džaba.
Hvala te, Rzo. To je to. E, sad, dok ne, niko, dok ne začepite, dok neću nastaviti da pričam. Eto. Voli me kurac, pa pričajte kako hoćete. Da, pa ko je umeto sastanak, nek bude sankcionisan od strane produkcije. Nedelji, meseci. Tebi, ne u meni. Nisam ja kriv što dobijaš pedale. Ja kažem samo da je čovečanski je da ti više začepim usta, a ne bulju. Pošto ne možemo program da vodimo. A jesu mi, ja sam kriv što ti je... Ana, 3000, nemaš. Nisam muškarac koji odbijem. Ma ti si jedan prezrećen momčić. Jesam, meni niko ne odbija. Vas dvojstu u budžetu? Ja se kako se mora odbija. Ja bih se odbija, ali čovek te ne vidim. Aj, može malo tiše, ako hoćete da ispoštujete leš. Daj, Uroš, zastavi šest! Šta ti šta je? Šta nas ti jebeš non stop? Sad ćeš ti! Sad ćeš ti! Ko je debil, debil, tate, to jasno! Deraš bre, majmune jedan. On je šporić. Šta uraš tu koju pičku mater? Nervira me više! Ko, boli ne me kurš što te ne radi napolje pa se deriš. Ne, njegov problem, ne moj problem. Šta radi četiri jedan čovek? Samo ti pričaj, Lutko, ja, vidi. Ja ne zurim ni. Ja samo branim, ja se samo branim. Samo ti pričaj, samo ti pričaj, ometaj sastanak pa će da bude opa. Tako je. Opa. Ti to znaš najbolje. Pa normalno, ja sam prošao, zato vam i kažem. Tako je. Učite od onih koji su prošli nešto. Hijene, ostavite me na video. Budete aktivni, čekajte se, znaoči. Neka, neka, ajde ima svi ovo, samo se ovo obeleži negde. Pa će, ne brini ti pa će nulare da bude. Nisi Đedović, ne brini o tome. Da, pa ne brini, pa zato si mi kukao od mali. I ti meni. Ja tebi. I ti meni. Ja tebi kukao. Hoćeš da pričam ja o tebi malo? Pričam, mogu ja o tebi. Pa slobodno, ajde. Ajde. Što bi pričao, ja poštujem Milicu. Ti se meni otvaraš, a ne ja tebi, druži. U ovoga mi otvara se se mi. Pa da, da, jesmo, jesmo. Ajde, ajde dalje. Ana, 3000. Ovaj, isto te gotivim kao i Stefana. Drago mi je što ste tu. Drago mi je što si ovo pronašla sebe, što si sad to ti i ono što sad uživaš da kažeš. Da, malo sad već mi je pričao ovde, brate, kod debil. Iskreno i ti malo trebaš da se aktiviraš, imaš ti šta da kažeš. Ovaj, malo utiči na njega, na njegovo ponašanje, mora malo, evo, znaš, ne ideš pored nje, pošto je ona tako mirna da ti, tako, znaš, tako da... Što se mene tiče, dobri smo, super smo, postojamo na nju. Ako hoćeš nešto da kažeš? Ne da je neki debili zajebavaju, to je da je vređaju. A ne gledaju svoje posla. Ne, ne, tek ćemo polako, tek ćemo se otvorimo. Sam polako. Sam polako. Ne, brate, iskreno, ako ti bude trebalo... Kako? Poslije... Šalim se. Poslije toga. A dobro, znam da se šališ, imaš dobre fore. Ti si i tu jedini, mislim jedini, jedno od dvoje ljudi koji se po meni nešto istakao, koji imaš šta da kažeš, vidio sam da si Anu ono rešio, što se kaže. Žao mi je što Ana ima veći budžet od mene, nadam se da će ja podeliti sa mnom. Ana, ja se znamo dugo, pa tako da mora da ima veći budžet, ali što se tiče, dobar si momak, pevaš dobro, ustani isto, pričaj, to ti je najbitnije ovde, jevo mimo stola, samo ovde, rešetaj. I to je to, eto, da ne dužimo puno. Šta imaš? Nemaš te razstaviti. Ima mali, srednji, veliki. Šta tam reći? E, Uroš, račići. Račići. Bokseru. Koliko imam još ovih? Jedan. To je... Veliki. Jedan. Ne bre, ovaj. To je jedan, jedan, jedan. Je sklonio sam ja. Čekaj, veliki. To je veliki, to je veliki, da. Veliki budžet Aleksandra Mikulić. Oh. Izvoli. Hvala. Drago mi je iskreno što sam te upoznao, što sam čuo tvoju priču. Iskreno najježio sam se, velika si lavica što se tiče tvojeg života. Svaka ti čast, ta si prošla. Jako si pozitivna i draga si mi. Iskreno i volim da se s tobom šalim. Tvoj naglasak je ludilo. Promukao glas Dara Bubamara, a ovaj, ti imaš stvarno šta da kažeš ovde, pametna si, prošla si mnogo toga, uživaj i to je to. Da to ne, hvala nekim... Terza, čast mi je takav čovek kojeg nisam gotivila s polja. Em si ljudina, em si zebant i šta ti kažem, sve daš, pomogneš, učiniš, sposoban, hvala ti puno. Hvala i tebi. To njemu ne kažem. Kastos, 4000. Izvoli, Gale. Hvala vam. Tvoja prva sezona ovde. Ti si showman, ti si neko ko je potreban ovome, nemam ja puno o tebi nešto da pričam,
Zna se ko si, šta si. Ne, ne, neću, mislim, ali, generalno, meni je bitno da kažem šta imam o tebi, da li je live, da li nije, ali ovaj, iskreno ti kažem, potreban si ovdje, ovaj, komentator si, druželjubiv si, čovečanski si, ovaj, mislim, jedan kompletan igrač, nisi džabe dva puta osvojio, veliki si ovdje, verovatno favorit da uzmeš i ovo ovdje, tako da ono, guraj, tu smo, držimo se, družimo se. Hvala, bat. I to je to, eto, da te puno ne, čovečanski, da. Napuši, mani li daju veliki, ali napuši dobro. Sisaj mi. Ja sam legenda. Naravno, 4000, Aneli. Ja sam legenda. Aneli, 4000, ozbiljna budala. Dobra, dobar, dobra budala, kompletna budala. Aneli je neko s kojim sam ja prošle godine, smo se onako gotivili, družili. Ja, ti znaš da sam ja s Janjušem super, da smo se javno bili ovdje baš ono nerazdvojni. Bio sam tu uz vas. Šta se posle desilo? Tvoja svađa s njim posle je prešla i na nas dvoje. Ja smo se ti ušli u svađu. Ušla si s Milicom u svađu. Bez, ajde kapiram, reality, dugo smo tu bili. Znači, mi smo se pred kraj nešto posvađali. Imala si ti tešku priču. Tužnu priču da kažeš sve šta ti se izdešavalo, pogotovo sa svojim suprugom. Sve znamo šta si prošla. Ti si po meni, što se tiče ono realitija, odličan. Šta se dešava s tobom i Matom? Mislim da ti je možda nešto i danas jasno, ali ne treba to da uzimaš zdravo za gotovo. To se brzo okrene sve. Ne, ne, ja te sad vraćam na put. Ona će da se odljuti i to je to. Ajde, evo, ne pričam puno, mislim, znate narod i znaš moje mišljenje o tebi. Ko imam još? Koliko imaš? Veliki, srednji, ovo su sve male. Srednji budžet. Uroš Rajačić, srednji budžet. Dao bi mu veliki. Dao bi mu veliki, ali Uroš i ja smo imali ovdje jednu ozbiljnu svađu. Ozbiljnu svađu gdje je palo. Jako teške reče su pale, ali sa njegove strane, ne s moje, ali sam ja bio možda da kažem, šta ovo smrdi, druže? Kako se zove, da sam ja verovatno, mislim verovatno, ajde, bio sam tu kriv za neke stvari, ali da ti dam 5000, ali neke uvrede su pale, vređanje porodice, možda bi bilo, ti si dobar momak, generalno si dobar momak, dobar si drug. Čuti, Ivane. Terza priča. Dobar si drug, dobar si komentator, voliš reality do krvi. Do krvi, na početku je bio onako... Pa ne, bio je na početku, glumio malo cara, ono njegovo ponašanje, ali međutim se i ovdje se izgradio. Brzo se uklopio ovaj projekat. Uroš, ono, prošle godine, iskreno, ja ne bi možda to uradio, ali nisi ti kriv tu, ali možda si mogao da... nešto sprečiš, da ne učestvuješ u ovakvoj budalaštini ko što je sada. I mi smo super, dobri smo, poštujemo se i to je to. Hvala, Bora. Ko nije dobio budžet? E, kadra, daj mi kadra 4000. Kadra 4000. Zemara, izvoli. Hvala, pa ćemo. Voli, brate. Živi zabio. Što se tiče kadre, ja volim generalno ljude gore iz Sarajeva. Volim taj humor njihov. Naglasak, pevač si ludilo do bola. Ozbiljan si igrač. Hvala ti. Ozbiljan igrač. Sad se najviše ozbiljno sviđa. Sad se najviše sviđa. Pa sviđa mi se... Kad kažeš ozbiljan. Pa ozbiljno sviđa mi se tvoja šetnja sa Sofijom. A dobro, ajde. Šalim se. A dobro, ali leži. Leži ti, lepo, leži. Da. Ali iskreno ti kažem, najviše tvoje zapažanje, kako ti gledaš... Tiše, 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 ovo vrijedi, stvarno vrijedi. Znači, jest. Iskreno, dečko, kad ga posmatraš kako on nas gleda ovdje, kako nas izučava, on je meni rekao u karantinu kad smo bili, ja kažem, što si se osamio, čoveče? Pa on kaže, ja vas promatram sve da im ko je kakav čovjek. I u pravu je, dobar si normalno govornik, to nema šta, pričaš. E, a najviše mi se sviđa što ne mijenjaš frekvenciju. Ti si dobar šmeker.
A, brate, mogo da budem. Eto, hajde. Hvala, brate, uzivaj. Ljubi kadra. Pozdrav za Sarajevo. Ljubi kadra, paša moj. Ko još ide? Ej, mali budžet. Ko nije tu još na sastanku? Ko nije na sastanku još? Svi su tu, Jelena Golubović, najveće... Golubović. Golubović, Marinković, najveće smeće realitija, najveći ološ, moram da kažem. Prevarila muža na televiziji, 200, sa ona pičkonu 200 grama što je smrdljivu novčila, pa je došla ovdje da glumi ludilo, da uzima tamo, da se kurči, da ona ovdje ne učestvuje u emisije. Ko je ona, šta je, pokazala da je jedna nasilnica, prebila muža u jednom realitiju, prebila ga u drugom, sada pogubila sveh, verovatno, honorare, ja se ne mešam u to, pa neće da dolazi. Jelena traži razgovor sa produkcijom, neće da se vraća u emisije, ako je ne oproste sve do sada kazne ove. Pa verovatno to da traži.